ispunjenost. Žena koja je ispunjena i srećna je samim tim i uspešna jer je ostvarila neki svoj cilj koji je njoj bitan. To je dosta teško šta se podrazumeva pod uspehom, ali recimo da uspešnu ženu čini nekakav balans koji ona uspe da pronađe između poslovnog i privatnog života. Pa pre svega žena mora da bude veoma istrajna, uporna, mora da radi na sebi i da se vodi svojom intuicijom.